pa ćemo live. Jesi, čekaj da se priključi malo ljudi, pa ćemo onda da krenemo sa pričom. U redu. Danas ćemo pričati o školi. Škola, zato sam ja više manje tu. Zato što ja najskorije idem u školu, ja sam sad u tom vremenu. Ja sam sad u tom vremenu. Pa šta? E, neki već gledaju. Okej, znači, nećemo da pričamo koje su nam teze, nego ćemo ići jednu po jednu, okej? Okay? U redu. Ajde, si ispravi. Jel možeš se ispraviš? Pa ne mogu, inače neće moći da se vidim u kadru. Naprotiv, ako se ispraviš, onda ćeš se vidjeti više. Stvarno? Da. Izvinjavam se, malo sam izišla iz kadra. Vidi se moje rukice. Ok, to sam. Ok. Da počinjem? Da. Dakle, škola. Škola. I sve što ima veze sa školom. Da. Nadamo se da će ovo, pošto ću ja ovo posle staviti na YouTube, nadamo se da će ovo da vide osnovci, pošto se baziramo sad na osnovnoj školi i priči o tome. A ako ovo gledaju neki roditelji koji imaju decu koji idu u osnovnu školu... Obično roditelji imaju decu. Dobro, ne, mislim, ima roditelja koji imaju decu koje su velika, okej? Okay? Koji idu u osnovnu školu, to mislim. Nek im prenesu neke informacije koje misle da će im biti korisne. Ok, prvo iskustvo. Kako je tvoje iskustvo s osnovnom školom, pošto si sada treći razred, sad već imaš neko iskustvo? Ima puno iskustva. Kaži. Prvo hoću da kažu kako imam i dobro i loše iskustva, ali sad ću pričati samo o dobrima, pa ako me neko baš pita za loše, ja ću odgovoriti. U redu. Imam puno iskustva sa prijateljima i obično razne deca od mene traže savete kad se posvećaju sa nekim prijateljima i traže savete pošto ja imam puno prijatelja i sam tim imam puno iskustva, pogotovo što se puno puta posvećala sa najboljom prijateljicom, ali se uvek pomirimo zbog toga što znamo kako je prijateljstvo mnogo važna stvar u životu. I sad rekli da možda nije toliko, ali meni jeste. Zato što mislim da bi meni na odmorima bili mnogo dosadni dani bez prijatelja i bez druženja. Ali inače iskustvo baš sa školom kao školom, ne sa prijateljima. Jedno. Da li ti se... Šta? Da, pitaj me. Da li ti se čini da ti je lakše prvi, drugi razred ili sad u trećem ili ti je isto? I da li ti se čini... da je gradivo teško. Pa ovako. U prvom razredu mi je sve bilo otprilike lako, pošto sam ja naučila da čitam i pišem sa oko 5 godina, to jest kad sam bila u predškolskom. Tako da prvi razred mi je bio lak, više manje, zavisi. Prvi razred mi je bio lak, drugi mi je bio malkice teži. A treći mi je isto lak, pošto više manje ponavljamo to što smo učili u drugom razredu. Ali sad sve zavisi od toga kakav je čas i šta radite na njemu, pošto ako, na primjer, radite gramatiku ili geometriju ili svet oko nas, ili srpski jezik, ili fizičko, sve zavisi od toga kakav je predmet. Ok, sad ti mene pitaj za moje iskustvo u osnovnoj školi. U redu, pa iskustvo u osnovnoj školi. Pitanje. Kako ti je iskustvo u osnovnoj školi, da... Zavisi za šta. Zavisi sad za šta u osnovnoj školi. koja ti je lijepa uspomena na nekom času, na primjer? Ne, možemo tako da pričamo 8 godina škole, da se ja sad setim jedne lepe uspomene. Pa seti se bar nečeg. Poenta je da je moje iskustvo, nažalost, loše iz osnovne škole. Ti znaš to. Znam, ali samo, ljudi drugi ne pa ne nemoj da onda kažeš stvarno, nego kaži da, u redu. Znači, nemoj da kažeš stvarno kad Ajde. Znaš. Moje iskustvo je loše, ali ja ni pola toga nisam rekla na Beli da je ne bih traumirala. I neke stvari će da sazna tek kako bude vreme teklo, kako bude starija, onda će da saznaje i saznaje dalje i dalje. Živeli. Tako da, naravno, mnogo je ljudi na svetu koji imaju traumatične iskustva iz raznih škola, eto, ja sam jedna od tih ljudi, a bilo je nekoliko kratkih
kratkih situacija gdje je bilo nešto, da mi je bilo nešto zabavno ili da sam uživala na nekom... Pa kažu neko, da ne bi ljudi mislili da imaš samo loš uspomen iz škole. Naprimjer, časovi matematike su mi u uspomeni lepo jer sam ja mnogo volila matematiku i radovala sam se kada nam kažu da imamo dupli čas matematike, a ja, samo ja u celom odjeljenju kažem jej! I svi me gledaju ovako. Ovako me gledaju jer su svi ljuti. Bila sam za neke koji su tako kao teže časove, primjer za hemiju, sam bila isto da mnogo volim, ali sam nažalost imala loše iskustvo sa profesorkom koja je bila potpuni kreten. Stvarno? Da, ali znači neću ići u detalje. To mi nisi pričala. Onda deca su bila najčešće nepodnošljiva. Razni profesori su bili da su nepodnošljivi, a bilo je stvarno izuzetaka i ima ljudi koje, evo ja, dok pre neki dan Đuja kad smo bili na polju, nešto smo se prisjećali iz prošlosti, ja pominjam nešto osnovnu školu i spomenem mu moju profesorku jednu, pa onda moju učiteljicu jednu i sve vreme kažem ovu uspomenu, a ovo je divno bilo, ovo nikada ću zaboraviti. Znači ima ljudi koji su baš ostavili dobar utisak i s kojima imam lepe uspomene. Ali najmanje sa decom, da. E, to što si rekla za decu, da nisu bila dobra i da su ti oni naravno mnogo lošeg uspomena, ja isto imam takve stvari. Deca su obično nepodnošljiva. Ja te razumem, deca su samo deca, dobro. Ali, zašto je mogu da bude malo pristojna? Deca, na primjer, se premeste na času, ej sad to nije toliko smetljivo da se premeste, ali obično se premeste pored nekog svog radbora i druga i onda pričaju sa njim na času. A, pa to je... A tad se, na primjer, dešava vrlo važna lekcija, onda kad deca čuju kako, deca kako ovo druga dete šapuće, onda... Tada, u osnovnoj školi, kad, u moje vreme, naravno pričalo se uvek na času od kad je sveta i veka, ali je bio što dok sam ja išla u osnovnu školu, a nisam bila nikakva ulizica i nisam... Što je to ulizica? Kad se ulizuješ profesor, učiteljici to, nego sam jednostavno takva. Razni su pričali i pokušavali da imaju sa mnom komunikaciju za vreme časa, a ja nisam pristajala. E, onda su i zbog toga bili besni na mene, znači ja sam sebi još naterala još jednu stvar zbog čega će biti da su prema meni neprijateljski. Nastavi. Dakle, samo da nastavim. I onda kad deca čuje da to taj neko priča na času sa ovim drugim, onda oni misle da će i njima to proći, da će zajica kao i ne čuje. Onda se skupi i svi ne čuju tačno šta pričaju. Ali zato čuju da neko priča, učiteljica onda to čuje i samim tim, svi budu izgrađeni što pričaju na čas i samim tim smijete sve ostale dece koje ne pričaju. Što hvala Bogu ima pristojne dece. Ajde sad da kažemo preporuka deci koja idu u osnovnu školu. Jer ovo će možda neko posle gleda na YouTube ili neko sad gleda na Facebooku ko je osnovac. Šta je naša preporuka? Hoćeš prvo ti? Mhm. Ajde. Može. U stvari ne priču prvo ti dok se ja setim nečeg dobro da ne kažem neku glupost. Ok, preporučujem osnovcima prvo da urade domaće čim dođu kući, naravno malo se odmorite, onda uradite domaće zato što posle ćete imati ceo dan za sve drugo šta god hoćete, da se zezete, da se igrate, da idete napolje, sve po redu. I onda samim tim skinete taj teret s glave. Preporučujem deci da u školi se koncentrišu i da stvarno slušaju na časovima, jer će im to stvarno pomoći i da sva časkanja ostavite za odmore. I preporučujem deci da se kad dođe do bilo koje nelagodne ili neprijatne situacije i da vas neko nešto zeza, da probate to da ignorišete, ako to postane nešto što je učestalo, da odmah prijavite učiteljici, ako je nešto gadnije, da idete i kod direktora škole i da ne dozvoljavate da vas bilo ko maltretira. To je ukratko. Sad ti kaži šta su tvoje preporuke. Ja preporučujem svim osnovcima, deci i roditeljima da prinesu deci ako imaju neke muke u školi. Ja preporučujem da budete dobri, da ne pravite nikakve probleme i da ne mučite neku decu, ne daj Bože, pošto će vam se uvek vratiti, to prvo kažem. Drugo, misliš na karmu? Šta to karma? Da se karmički vraća, ko čini zlo, njemu se vrati? Da, ili da ta deca... Ili da će ta deca da im vrate, pa kao puf! Da. Kaže, aj gaća, dobro. Preporučujem da uvek budete dobri i da slušate učiteljicu kad nešto priča, a da ne pričate na času vi, pošto
od poštovanja koje slušate možete naučiti mnogo toga i isto tako ne smetate svoje ostale djece koje slušaju. Preporučujem vam isto što i mama da odmah čim doći da koči, svi se naravno malo odmorite, presučite sva po redu, da uradite domaće što pre to bolje, da vam to ne bi visilo pod glavom ceo dan. Preporučujem vam isto tako... Samo malo laganije priči da bi ljudi lepo razumeli svaku reč. Preporučujem vam... čitam što izlazi. Ma ljudi koji gledaju, priči da. Sveću. Preporučujem da uvek budete dobri prema svima, osim naravno ako vas neko maltretira. Ako vas neko maltretira, nemojte da dopustite da vas maltretira. Odmah nešto učinite s time, stavite granicu i označite svima da ne mogu da vas maltretiraju, da tako s vama ne možete se ponaša. Okay. Ne znam šta nešto kažem. Dobro, ne, sve si rekla lepo. Da vidimo šta nam je sljedeća teza. Šta bi, trebalo, šta bi trebalo uvesti u škole. E sad, to ima veze i sa tim što treba uvesti fizički kao u samu školu i također što treba uvesti u nastavu, je li tako? Da. Šta misliš ti? Prvo pitanje za sve vas da bi znala sve se razumije i svaka reč je na mestu. Hvala. Prvo pitanje za vas da bi znala tačno čemu da pričam, da li vi imate neku kao pekajicu u školi ili nešto da za vrijeme odmora dođete i kupite stvari? Eto, na primjer, ja sam do jedno, na primjer, početka drugog razreda sam ja imala tu pekaricu u školi, odmah se spustite niz stepenice i tu vam je kao jedna onako lepa trpezarica i unutra lepa pekarica da možete kupiti sve i svašta razne grickalice, sokići, separatu i to je uvek bilo, bilo fino i ukusno i dobro. Onda su, ne znam tačno zbog čega zatvorili, a juče sam ja u petak sam vidjela kako donose opet stvari, to jest opet će biti tamo ta pekarica, zbog čega pa, mi je vrlo ja, drago. Ja kako se sećam, bilo je da su se neka teca otrovala od nečega, ili da? Ne, to nije bilo, to mi je pričala moja prijateljica za jednu drugu školu, da su njena prijateljica otrovala za to. Ali iz nekog razloga su morali da ukinu celu tu stvar. Da, iz nekog razloga su to morali da ukinu, ili nisu imali dovoljno sredstava, ili nije išlo, ali ipak ja sam zbog toga vrlo srećna što je vraćao, zbog toga što sam ja to volala, da tamo kupim pićince i nešto, pa se obradujem što mi malo parice, tate mi da, pa onda tamo kupim nešto, neku grickalicu, sokić, nešto poput. E sad, šta bi trebalo, znači, preporučuješ da se uvede, da svaka škola ima svoju pekaricu, svoju kao trpezariju, trpezariju koju može da bude tako za neka doručak pekarica. I ručak. Da. Ok. Šta treba uvesti vezano baš za... Kao ono što vi imate, vi imate ormaniće u školi, da se drže stvari, ako škole nemaju, obavezno to treba uvesti. Ja ne znam da li to svaka škola ima. Ne znam ni ja iskreno. Ako imate svoje ormaniće ili neke poličice na kojim držite svoje stvari i knjige i to, ja preporučujem da svako dete ima svoj ključ od ormaniće koji ne može da otključi ni jedan drugi ormanić, zbog toga što tako ste bezbedni da neko ne uči vašu članicu da kriku ne gleda ili da neko ne ukrade vaše knjige i sve skine pretvoreno po ormaničima. Naprimjer, mi do sada imamo, hvala dragom Bogu. Da. Tako da je moj ormanić... U moje vreme to nije postojalo. Tako da je moj ormanić i svi ostali ormanići su bezbedni da niko ne ukrade stvari. E, onda, što se tiče toga za učionicu, ja preporučujem da se... Posle pisanja na tabli, dobro sa mokrim aramicama obrišu ruke i najbitnije od svega, da škole uvedu toplu vodu i da deca koja... Da. Aha, da. Moja škola, na primjer, nema toplu vodu. Ja sam probala na sva tri sprata od škole i u prizemlju, to je četiri sprata. Nema, jednostavno nema toplu vodu. Nima, u svakom toaletu nema toplu vodu. I sada. I to je sramota. Jadna deca, bilo zime ili leto, proleće, jesen ili neko možda petogodišnje doba za koje ne znamo. Nemoj toliko se napiješ. I onda kakav je to bio polu kašalj, polu podrig? Nije nijedan. Bilo je? Ne. Ako. Dakle, jadna deca kako god da je... Jadna... Ne. Zato što si izvukla glavu, izgledala je kao da vrata nemaš. Ima vrat. Jadna deca kako god da je vreme, koje god da je godišnje doba,
Oni moraju da ispiraju ruke posle likovnog ili ako se neko nešto uprlja sa ledenom vodom. Sa ledenom vodom, nemaju, ja se smrznem. A nemaju gde da ih ugraju, osim ako je grejna sezona i tog trutka rade radijatori pa da naslanjaju, što je vrlo tužno, da naslanjaju šake na radijator. Razumem da ima razloga što škole neke nemaju toplu vodu, ali aman zaman. Mene interesuje, da li vi znate taj razlog? Možda će neko iz školstva ovo da... Je rat. Ma da ja ne znam, to znači to sad sve ima veze, sa, to su sve sad nivoji, da to zavisi od školskih veća, od u vladi, ko odlučuje za to šta školi, šta škola ova može, šta ne, zašto se daju financije, da li će pre da se finansira za novu fizičku salu, za podove i za ne znam šta. E, Loren Sugener se slaže sa nama da je to sramota što škole ne da, Lorenzo, se, Lorenzo. Naravno da je sramota, zato što mala deca, svejedno da li su male ili ne, ne treba niko da pere ruke ledenom vodom i da pravi sebi reumu. Jer će deca to dobiju reumu u prvim razredima osnovne škole, umjesto tek kasnije. Onda mislim... Umjesto tek kasnije, kao ja, na sredini osnovne škole, sa 11 godina kad sam dobila reumu. Što je istina, istina je da ja imam od 11 godina reumu. Šta treba onda, još uvesti? Onda mislim da svaka škola, ako nema, treba da ima svoje obezbeđenje. Da, dobro, tvoja škola ima. Ima od skorije obezbeđenje, od, na primjer, negdje ne, tu. Ne, od početka kad si ti tamo, od kad si pošla u predškolsku. Ne, nema. Imali ste obezbeđenje u predškolsku? Videla sam tek sad obezbeđenje. Pa ne, ti si ih sad tek videla, ali zato što si sad u dve smene, ali oni su bili sve vreme tu. Dobro, ali ako nema vaš škola obezbeđenje, mislim od vaše dece, ja mislim da treba da ima svaka škola svoje obezbeđenje, da kako nema, da je to isto sramota kao to za vodu, zato što onda svaka može slobodno da uđe tu vodu, da uđe u tu školu, zbog toga što se za školu naravno ne zaključavaju se vrata. Ali onda svako može da uđe u tu školu ako nima obezbeđenja, ako se ta čovjek dobro ne proveri da stvarno je roditelj od neki deca ili da ide u tu školu. Dobro, naravno, bitno je uvek legitimisati ljude koji ulaze unutra. Ali šta treba uvesti? Da li treba uvesti da se napravi neki čas, na primer, da svaka škola ima svoju umetničku sekciju? Da, treba. Ja, na primer, imam likovno i... Sve, ja... sva deca imaju likovno i muzičko. Dobro, ali mi pričamo sad baš kao o sekciji gde ko želi može da, da ide. Da, sam ja ću da kažem. Ja prvo mislim da svaka škola treba da vrlo čisto ide u razne parkove, neka Lamegdar, ako je u blizini, da treba da ide u muzeje, da gleda interesante stvari đaci i da se raduju i da gledaju kako je Beograd, na primjer, izgledao ranije, da gledaju sve što je u tim muzejima i da uču što više moguće o svemu to što ima tamo. I... Ja mislim isto tako da treba da deca, kako se kaže, treba da u školi postoji, svaka škola treba da ima svoju biblioteku, ali mislim da svaka škola to ima. Da. I svaka škola treba da ima svoju umetničku sekciju i neku sekciju da može svako da dođe kad god hoće u to umetničko, da ima i neka o tome neke starinske slike Beograda što mi imamo, imamo naravno nošnju okačenu hodniku, da. Najedno starinsko naučno. Dobro, ali što se tiče ove umetničke sekcije, ja sam baš mislila na ono kao da neko je zadužen za ta predavanja. Da, gde... i onda đaci na neki čas, na primjer na likovno, dođu tamo i onda ti ljudi ih uču o tome, pa onda o starinskoj umetnosti, pa o svemu, pa onda... Nemojmo da kažeš o starinskoj, nego o staroj umetnosti. O staroj umetnosti, ali pa nije... onda o novoj umetnosti, o novoj umetnosti i o raznim takavim stvarima umetničnim. Što da, bi za mene da imamo to... Da, ali pod umetnost to... je i film i muzika, da. A ovaj, dakle, ne samo slikarstvo, ja sam mislila na to. Dakle, trebalo bi dati... mogućnost ko ne može da priušti privatno časove glume, škole glume. Ja ti mogu. Ideš u privatno, ali ko ne može da u svojoj školi osnovnoj ima da će neko da se pozabavi time. Pa sad neću da idem u detalje na koji sve to način može se uradi, ali bi trebalo i to da bude. Mi imamo u školi doktora za ne daj Bože. Mi imamo svoj karate klub u školi, da. Tite se, to ne znaš, pošto mene to ne interesuje, pošto ja imam svoj karate klub. Ti imaš svoj karate klub, dobro. Skiper. Kako se ponašati međusobno? Međusobno, kao što sam rekla,
Sad ću prvo spomenuti da će me kod čitajice. Samo, please, ne više lupaš u sto, jer to sve vibrira u telefon tamo. Sad ću pomenuti i deca među decom i deca sa učiteljicom. Ajde. Ja stalno čujem po deci i po učiteljicama kako se žale da su im neka deca reka to, to i to i kako imaju deca vrlo puno nepoštovanja prema svojim učiteljima i učiteljicama. Ja imam učiteljicu, ali neka deca imaju učitelje, tako da reći će jedno i drugo. Svejedno. Ja mislim da svako dete treba da ima poštovanje prema svom učitelju ili učiteljici. Dobro. I da treba... Ne, to ćemo poslije da pročitamo. Sve pohvale i komentare čitamo posle. Dakle, svako dete treba da ima poštovanje prema svom učitelju ili učiteljici, kako daje. I treba da ima poštovanje među starijim osobama, među tetkicama koji čiste tu školu, među majstorima koji sreću tu školu i popravljaju sve ako se nešto iskvari u školi. Deca treba da imaju poštovanje prema svim starijim osobama koje rade u toj školi. To smo sad već prošli tri puta, sad kaži dalje, šta je... Pošto svaka ta osoba ima nešto uz pomoć... Ima, radi u toj školi i ona pomaže da je ta škola dobra. Da. Da. Dakle, treba da se ima poštovanje prema svim tim starijim osobama koje rade u školi. Onda deca među decom. Deca među decom ne treba da se zveđaju. Čak i ako ono drugo dete, neki manijak kreten i svinjavam se, treba da imaju poštovanje, pošto uvek to što sam rekla će im se vratiti. Ne treba vređati. Treba da budu dobri i ne treba udarati, osim ako vas je onaj drugi nešto povredio. I ako vas taj drugi opsuje, vi ga nećete udariti, već ćete ga opsovati natrag. Da. To je moj stav. To je valjda sve. Za ove fizičke okršaje ne treba da dođe do njih. Ako dođe, vi se izborite sa sebe i ne mislite o tome šta ćete da radite, ne mislite o tome šta ćete da kažete, nego reagujte i čuvajte sebe. Najbitnije, prijavite odmah. Prijavite odmah u čitajce ako se vama nešto desilo, ako se drugome nešto desilo, pa ste vi to videli i ako znate se bilo koje nasilje u školi. Da li da je neki, da se neka deca tuku ili da se gadno psuju, bilo šta. Ne treba prijavljivati da neko gadno psuje, pošto to nije zakonom zabranjeno. To je samo nevaspitanje. Ali ako se neko tuče, morate to odmah da prijavite, pošto to nije mala stvar. Pa da li nije, se to... neko tuče sa vama, ne daj Bože, ili ste videli da se neko tuče sa nekim drugim, treba to ne da treba prijaviti u svakom slučaju, nego samo ako je stvarno neka krvava tuča, onda se kaže da dođite u pomoć, jer se dešava to i to. Da. A zašto mi nismo tužibabe? Da. To je kako se prosto kako se ponašati za vrijeme časa. Za vrijeme časa ne treba pričati, ne treba gledati negdje drugo. Ako učiteljica na primjer nešto pokazuje na kompjuteru ili nešto na tabli važno što neko dijete ne zna. Na kompjuteru, to kad u moje vrijeme nije bilo da se na kompjuteru pokazuje. Mi imamo pametnu tablu. Samo da znaš da mi si izdrala uvo sad kad si to rekla. Izvinjavam se. Oni imaju pametnu tablu pa onda to koriste, ja to nisam ne vidjela kako ako izgleda. Ako učiteljica nešto pokazuje ili na primjer nekom detetu nešto nije jasno pa prikazuje taj primjer, onda vi treba da gledate pošto vama to možda neće biti jasno i isto tako vi ne treba da pričate za vrijeme časa pošto ne samo da odmažete sebi nego i drugima. Vi treba da budete pristojni za vrijeme časa. Da gledate učiteljicu ili to što ona pokazuje. Da ne gledate, na primjer, negde kroz prozor ili da ne mislite na to kako lepo pevaju ptičice na polju. Vi možete da mislite što hoćete, da, nego samo ali, nemojte da učiteljica shvati da vi o nečemu drugom razmišljate, nego gledajte je i uvek. Šta je bitno? I uvek pazite na času i obraćate pažnju na to što učiteljica priča. Bitno i nemojte na jednom trenutku da radite nešto što vam odmaže u tome da vi slušate i obraćate pažnju na času zbog toga što samim tim manje učite i učiteljica... Ja sam je playbackovala, Jo, da se ne čudi što je zastikivala. I... Treba da se obraća pažnja. Treba da se obraća pažnja, pošto učiteljica tako u tom trenutku ili učitelj mogu da priču nešto vrlo važno. I onda vi to propustite. Za vreme časa bitno je da vam je sat okrenut
kao unutra, tako da možete dok, na primjer, ste naslonjeni na ruku ili nešto, da lakše vidite kad će biti kraj časa. Tako sam bar ja radila u osnovnoj školi. Pošto je često bio onaj sat iznad table bio često pokvaren ili namešten na neko drugo vreme, onda ja nisam od toga htela da zavisim. E sada, koja je poenta škole? Ali to je sad stvarno ozbiljno pitanje. Znam da zvuči kao, e? Ali, ozbiljno, koja je poenta? Ne školovanja, nego škole. Naravno da je poenta školovanja obrazovati se. Ali, Beli, popi ona sav onaj sok. Ali, koja je poenta škole? Da li je poenta skrivati se iza ruku i biti tajanstven ili otvoriti svoje srce i biti takav kakav jeste? Ne, nije ni jedno ni drugo. Ne treba da prikazujete svoju dušu i to da ste dobri. Ako ste bezazleni, ne treba svi to da znaju, jer će onda to svi da uzmu, da iskoriste i da se prema vama ponašaju kao đubre, misleći, o, ponedno nežno anđelče, a ne budala, mi ćemo nju moći da zezamo. Ne, nećete. Dakle, pogotovo ne ovu karatistkinju. Anabela, koja je poenta škole? Nije poenta da se borimo sa drugom decom, je li tako? Baš tako! Nije poenta... Osim ako se treba deca bore sa vama. Nije poenta da skraćuješ sebi vrat i ispada kao da ti glava viri iz nekog, iz neke šerpe. Ima vrat! Nije poenta da se brinemo. To nije, nije poenta škole. Nego... Ne treba da se brinete da će vas neko udariti i napasti na hodniku škole dok niko ne gleda. Nego je poenta šta? Kaži. Da učite o tome kako treba da se ponašate kroz život, na primjer kao ja, da naučite razne stvari i da pasite na času matematike. Saznate sve i svašta što da će vam trebati kroz život. Da saznate mnogi stvari koje će vam trebati kroz život. I također svašta što, svašta što vam nikad neće trebati kroz život. Puno toga ćete u osnovnoj školi imati, ljudi koji nas gledaju su već prošli davno osnovnu školu, puno toga ste naučili osnovno i što vam nikad više nije trebalo ne, kroz život. Ne, ovo je presmešno. Ja sam koristio sada kada udari sunce u njega, učitelj je blješti u oči. Da. Ja sam učitelj. Dobro, zato što je Lorenzo bio nestrašno dete, to ne bi preporučila nikome da radi, ali šta smo pričali sada? Zbunilo me što si me prekinula sa čitanjem komentara, ja sam ti rekla nemoj da čitaš komentare. Šta sam bila rekla? Ok, Patri. Da je... naučiš stvari koje... Da, dakle, da ćete kroz školu učiti... Šta, Jo? Da, razne stvari će vam trebati posle kroz kviz igrice, kao što je Trivijador i neki kviz show programi koji mogu da se igraju. Čekaj malo, imamo samo 9 gledaoca. Ne, ne, to piše ovde, a posle ti piše koliko nas je gledalo. Naravno da nemamo samo 9 i please nemoj da brineš. Ok, pošto želim da ovo vidi što više ljudi, ja pošto će vam biti vrlo kosno. Ja posle ovo stavljam na YouTube. Već sam ti to rekla. Šta je još poenta škole? Šta si sve rekla? Socijalizacija je bitna. A šta to je socijalizacija? Da se socijalizuješ, da naučiš kako je biti sa drugim ljudima u kontaktu, kako pričati. To sam ja kako rekla. Se... Ne, ne. To sam ja rekla da učite kako treba da se ponašate kroz život, to spada i to. Kroz život, da, ali bitno je to sa drugim ljudima, u grupi s drugim ljudima ili osoba samo s jednom osobom, takođe učiti kako da se sluša. Znači, radimo već 28 minuta. Sad. Prekinula si malo posle rečenice. Joe, kako se kaže ono što ja ne mogu, što nisam mogla da... Autoritet, da. To što ja inače ne mogu da podnesem, autoritet. A bitno je da ljudi, da deca nauče da se... da savladaju tuđi autoritet, odnosno da prežive. Šta je autoritet? Kako sad da objasniš šta je autoritet? Naprimjer, tvoja učiteljica ima autoritet. Ona drži reč i nju moraš da slušaš. Razumeš? Da. Beli? Da? Jel ti opet čitaš nešto što piše? Ne, ne čitam, gledam kako izgledam i izgledam užasno. Pa, prišla si, ušla si u kameru, umjesto li se odmakla. Ajde ti sad kaži šta misliš po tebi da je isto poenta, osim toga. Šta smo sve rekli? Rekli smo socijalizacija, rekli smo da se nauči autoritet. Da se poštuje autoritet. Autoritet vam je svako u školi. Pa čak, i ako nije vama lično profesor, on je isto autoritet.
da se nauči, da se čovek obrazuje i da se škola preživi. To je poenta škole. Preživeti školu, da. Kaže Jordan. Da, shvatite da je svako različiti i da kod toga ne osuđujete druge što su različiti. Naprimer, da, spominut ću tu. Naprimer, ja sam juče se vrlo izavirala, ali ništa mi se nije toliko loše desilo. Nego sam juče imala veliki razgovor sa učiteljicom o tome što mi se sve desilo u školi. Neću više spominjati pošto su to privatne informacije. U svakom slučaju da, stvari mogu da se reše i dobro je razgovarati, to smo već rekli, sa učiteljima, jer oni hoće da pomognu. Da, oni će da vam pomognu. Zato sam to i rekla, inače ne bih spominjala. Zbog toga što uvek ako vam se desi nešto u školi što vam se uopšte ne sviđa, ako vam je neko nešto lošo radio, vi onda to treba da kažete učitelju. Ok, onda, mislim da smo dovoljno rekle. Da. I to je bilo na temu škole, a... Imaćemo mi još live streamova, pa ćemo imati opet neke tako teme. Ispada da su nam to kao male emisije. Da. Emisije na temu to i to. Da. Kratke emisije. Kratke, brate. Ali lepe. I, ajde da mahnemo. I stani! Da. Nemo sad da se iskaču ljudi. Hoćemo li da ono što su bili čaratili live streamu koja gledao, ko nije, ne znam čemu pričamo. Pa da, ali gubi se koncept toga što smo radile. Pa šta, nemoj sad da budu za školu, školu nije ceo život. Ajmo malo. Ne. Beli, neću ovako da završavam kao Joker iz Batmana. Okej. Uživajte u vikendu i vidimo se u sljedećem live streamu i naravno vidimo se između toga na našim slikama i verovatno nekim usputnim da. Smešnim snimcima. I to je to, jel' tako? Da. Želimo svima srećan dan! Mua.